Ima se, može se. Karleuša leti avionom u kućnim papučama. I to u kućnim papučama od 600 evra. Jelena Karleuša dosta putuje zbog nastupa, a sada se uputila u Austriju kako bi održala još jedan nastup. Iz aviona javila se na Instagramu i pokazala da putuje u čarapama i kućnim papučama, jer je tako verovatno u mogućnosti. Marka popularnih papuča je Balenciaga i cena ovih papuča je 600 evra. S obzirom na cenu, ove papuče ne bi trebalo da su kućne, pa je možda zato Jelena Karleuša baš odlučila da ih nosi i napolju. Jelena je pored ovoga nosila helanke, a budući da prati svetske modne trendove i daje pravo bogatstvo na krpice, ovim je prevazišla i sebe. A verovatno je došla i u taj moment života da je više ne zanima da li će ići u štiklama ili papučama, a pogotovo treba paziti da ti bude prijatno i ugodno u avionu i kada putuješ. Tako da možda je Jelena Karleuša samo htjela da nasmeje svoje pratioce, a možda je baš prika. Šta mislite vi o ovome, da li biste vi putovali u papučama? A još bitnije, da li biste dali 600 evra na kućne papuče? Pišite mi u komentarima i subscribeujte se na Trending.